A ovoga jutra prelistavamo štampu sa glavnim urednikom web redakcije RTV-a, Ladislavom Lazićem. Dobro jutro. Dobro jutro, dragi kolege. Dobro došao u jutarnji program. Bolje vas našao. Pozdrav vama i našim gledaocima. Tako je. Evo, zaista imamo puno tema koje smo za danas izdvojili. Jedna od najsvežijih i recimo najaktuelnijih jeste upravo otvaranje graničnih prelaza, naravno ključna je Crna Gora. Večernje novosti kažu otvorili granice kao da nisu. Srpski državljani mogu da putuju u Crnu Goru, ali ih po ulasku u zemlju čeka samoizolacija od 14 dana. Dakle, Crna Gora je juče posle višednevnih opravdanja i potezanja kontraargumenata čini se nerado otvorila granicu i za ulazak državljana Srbije, ali kao da nije. Sa pasošom Srbije se po ulasku u Crnu Goru mora 14 dana u samoizolaciju ili karantin. U nekad Bratsku republiku ne može se ni glavnim putem s obzirom na to da najprometniji granični prelaz za ulazak iz Srbije, Dobrakovo, iz nepoznatih razloga nije na spisku otvorenih za ulazak iz Srbije. Kako bi ti prokomentarisao ovaj potez Crne Gore? A činjenica je da je ovo pitanje granice ispolitizovano maksimalno. Tako da nije baš mudar potez, rekao bih, sa njihove strane. Ipak oni žive od turizma. Naravno. Mi smo najbrojniji gosti na njihovom primorju. Mislim da će kad tad morati da otvore te granice i za nas, ako misle da spase svoju turističku sezonu ili na ovaj način. Ne vidim šta će dobiti. Pa da, nije baš jasna poruka, s obzirom da turistička sezona samo što nije i da je ovakva situacija bila. Pa dobro, rekao sam da je to ispolitizovano dosta zbog dešavanja u Crnoj Gori koja se dešavaju oko crkve i svega i to je jedna druga poruka, ali mislim, gledajući sa njihovog ekonomskog aspekta, mislim da će biti na velikom gubitku. A i mislim da stvaraju samo jedan kontraefekt ovde u Srbiji i mislim da to ljudi onako već onako gledaju onako sa prezirom. A život govori nešto sasvim drugo. Šta ti iz života imaš da kažeš o nama i našim odnosima sa Crnogorcima? Jednostavno, ta granica je samo po sebi neprirodna možda između nas, a kamo li sada u ovo vreme, ovo što se dešava? Pa generalno, mi smo jedan narod. Da. To je to, nema tu sad više puno šta da se priča. Baš apropo toga. Kroz istoriju, kroz sve, uvek smo bili zajedno, tako da. Evo, imamo jednu ispovest. Dakle, Darko Gačević, predsednik mesne zajednice Crljenice, koje pripadaju sela koja se graniči sa Srbijom, kaže da poluotvaranje granica zbunjuje narod, evo kako je to zaista i na terenu. Kaže, kad sam jutro skrenuo u Pjevlja preko crnogorskog graničnog punkta Ranče, primetio sam da se sa prelaza dosta ljudi vraća za Pjevlja. Rečeno im je da prilikom povratka iz Srbije moraju u dvonedeljni karantin. Dakle, zbog litre ulja rizikuju karantin, tako kaže pod naslov. Pa eto, znači konfuzija i kod njih. Da, ne samo za turiste, nego za apsolutno sve. Mislim da je to samo jedno slovo na papiru koje je donalo dosta zabune i konfuzije i mislim da nije nikome u korist ne ide. Tako je, da. Idemo malo na novosadske teme. Novosadska toplana po uzoru na one u skandinavskim zemljama. Gradonačelnik Miloš Vučević je obišao novo kogeneracijono postrojenje na rekonstrukciji toplane Jug. Novo kogeneracijono postrojenje je izgrađeno na ovoj toplani. Juče je zvanično pušteno u rad. Dobri rezultati rada elektrane Zapad podstakli su JKP Novosadska toplana na izgradnju još jednog postrojenja, a reč je o investiciji vredne 4,2 miliona evra. Procenjeno je da će novo postrojenje toplane Jug godišnje isporučivati 30.000 megavat časova električne energije i isto toliko toplotne. Na ovaj način se osigurava nekako rad Novosadske toplane. Da li si ti zadovoljan za sada grejanjem u Novom Sadu? Pa s obzirom kako je vreme napolje ovih dana, ne bi me čudilo. Treba se grejanje da traje do polovine juna. Šalu na stranu, pa Novi Sad je grad koji se širi neprestano. Niču nove zgrade, ljudi se sve više priključuju na taj daljinski sistem grejanja. Neophodno je da svaki grad ima modernizovani taj sistem, tako da ovo je jedna prava stvar i način na koji će taj sistem da u Novom Sadu bude održiv. Jer veliki je pritisak na njega i stalno mora se konstruiše, popravlja, modernizuje. To je jedna grana koja se stalno širi i stalno mora da se obnavlja. Tako je, baš tako. Evo jedna interesantna priča, dakle, tiče se Rume. Dakle, poseta Vašaru isključivo uz dezinfekciju maske. U Rumi posle pauze od 2 meseca ponovo organizuju tradicionalnu manifestaciju. Sigurno si nekad bio na rumskom Vašaru. Nisam bio. Pa kako si to propustio? Moram da priznam, ali neću ići ni sad kad se maske budu nosio. To je sigurno. Sačekat ćeš još malo. Ne znam da li je to da vidim kako će to da izgleda. Evo, sad ću ti reći šta sve ima. Dakle, čuveni rumski Vašar
pašar koji se održava svakog trećeg u mesecu, tokom cele godine, eto čisto da znaš za sledeći mesec. U poslednje vreme traje i po 3 dana, rasprostranjen je na 4 lokacije i to u delu gde se prodaje mehanizacija, stočnom delu, ugostiteljskom i delu za široku potrošnju. Dakle, sada se dezinfikuju sva vozila uz pomoć volontera i na samom vašaru delit će se i maske. Dakle, nekako Ruma se i tekako borila i evo i uspešno bori i izborila sa ovom pandemijom. Pa evo i kada reč o vašaru. To je tradicija, naravno. Da. Uz Šabac isto, znači, tradicionalni vašar koji treba održavati. Naravno, sad u ovoj, kako se kaže, pandemiji korone, bit će to sigurno onako malo specifično. Mm-hmm. Da se vide kako će to da izgleda, ali s obzirom kakvi su naši ljudi dovitljivi, naći će se neki način da to baš ne bude val pod maskama, nego da bude pravi vašar ko što je nekad bio. Tako, evo ako te ne zanima baš ovaj stočni deo mehanizacija, veruj mi na reč, ugostiteljski deo je neprevaziđen. To ne smeš da propustiš. Evo, sad smo ti oprosili, ali sledeći put kad budeš došao, očekujem utiske. Dobro, obećavam. A u školama je proba mature obradovala osmake, tako piše Politika. Nasmejana deca čevrljaju po grupicama u školskom dvorištu. Tek poneko nosi masku, opominju ih nastavnici da se malo razdvoje, da ne stoje previše blizu, ostaju zajedno u nevelikim skupinama, ne mareći za propisanu distancu. A đaci su juče u učionicama preuzimali testove iz srpskog jezika i kombinovani, popunjavali lične podatke na obavnicama probnih testova i radovali se susretu sa drugarima posle dužeg vremena. Kakav je tvoj utisak što se tiče škole, osmaka i svih ostalih đaka? Da li ih je ovaj prethodni period poremetio ili im je možda omogućio da se dodatno informišu po pitanju svih testova koji ih očekuju? Pa siguran sam da su se zaželeli jedni drugih. Uh-huh. To da, ne sumnjam. Druženja sigurno, da. Proba se i danas nastavlja. Ono što, evo i mi smo se malo kao kuće uključili u malu maturu kod nas na sajtu. Stavljali smo gradivo za osmake koji su mogli da pogledaju na našem sajtu. Sve ono što ih zanima i da se pripreme za taj važan deo u njihovom životu. Ja sećam se ja kad sam bio u to doba, onda sam bio sa pun treme i zašto nešto sam očekivao i nije bilo ko danas, bilo su pitanja, nije ih niko znao, pa šta dobiješ. Ovo danas je mnogo ovako jednostavnije i lakše, ali želim im svu sreću i neka upiše ono što žele, ali samo ono što želiš kada upišeš i čime želiš da se baviš, doneće ti neko radost i zadovoljstvo u životu. Mm-hmm. Da, definitivno, to je pravi izbor. Da, upravo tako. Večernje novosti, evo, spominjali smo rumski vašar i da li ćeš otići, ali evo ovde sad se spominje more. Kaže, more skuplje u novom terminu, agencije daju vaučere za zamenska putovanja, ali će neki morati i da doplate. Kakav je tvoj stav po tom pitanju kada pričamo o putovanjima? Kažu, Grčka od 20. juna će moći da nastavlja svoju sezonu zapravo. Kakav je tvoj stav? Generalno, ja ove godine neću ići na more. Mm-hmm. Ići ćemo u Soko Banju. Uh-huh. Porodično, tako da eto, mi smo to odabrali. Ko može da ide na more, neka ide. Tako je. Nemam ništa protiv. Treba da se ode prvenstveno zbog zdravlja. I dece i samog sebe. I zbog neke, ajde da kažemo, i lepote, avanture. Sad zavisi kako ko to letovanje doživljava. Da. Kažu da je velika zainteresovanost. Baš je isključivo za Soko Banju. Pa sigurno, zato što je bila je tenzija da neće moći nikako da se ide, da će se biti zatvoreno. Mm-hmm. I onda to informacije se menjaju iz dana u dan. Naravno, sve te države koje se bave turizmom gledaju da otvore te granice što pre. Mm-hmm. Kao što smo pričali na početku, ako ne otvorite granice, ta Grčka živi od turizma i džabe korona i sve ako su im plaže puste. Tako nema prihoda, nema ništa. To što su ništa. Crnogorci zatvorili granice, može Grčkoj dobro da dođe. Pa doći će svakako. Mislim, da, to će sigurno biti. Profitirat će i drugi, ali ja mislim da će najviše profitirati naša zemlja. Uh-huh. Mi toliko lepih mesta imamo, toliko banja, toliko... smo mi generalno neupoznati sa lepotama Srbije. Prvo nismo istražili ono što je lepo u našoj državi i u našoj zemlji. Sad je prilika, baš i sad prilika. Uvijek je prilika, mi uvijek tražimo neki izgovor. Tako da bi nešto uradili, uvijek tražimo neki izgovor, kao evo, sad je korona, pa kojim sad da malo upoznam selo, ne znam. Tako je, veliko interesovanje, pogotovo za banje, za Vrnjačku banju, evo, za Soko banju, čuli smo da nema mesta. Bukvalno. Nema mesta. Si lako rezervisao apartman? Ja, mi smo to rezervisali još u decembru. A, opa, sjajno. Znači, nisi čekao pandemiju da bi otišao s Soko banju? Mislim, nisam mogu da pretpostavim, tako se namesti, ali je sad mnogo nas jeftinije izašlo. Uh-huh. Jer sad cijene su otišle, što kažu, narodu nebesa. Da, ti onda nisi imao problema sa vaučerima, zamenom i tako dalje. Ne, sve je okej, sve je u redu. Ja još jednom pozivam
naše gledalce, ako mogu, da upoznamo malo bolje tu našu Srbiju, više ćemo je voleti. Naravno, naravno. A imamo i lepe vesti što se tiče potomstva. Kod nas ponovo počinje vantelesna oplodnja o trošku države. Lekarske komisije RFZO nastavile su sa radom, prekinutim zbog epidemije koronavirusa, kao i većina komisija u zdravstvenim ustanovama. Žene koje prirodnim putem ne mogu da ostvare potomstvo, a koje su tokom vanrednog stanja napunile 42 godine, mogu da se prijave za postupak vantelesne oplodnje o trošku države. Važno je samo da se Lekarskoj komisiji filijala RFZO prijave u roku od mesec dana od dana ukidanja vanrednog stanja, Lekarske komisije Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, kao i većina komisija za vantelesnu oplodnju u zdravstvenim ustanovama, od juče su nastavile sa radom koje je privremeno prekinuto. Ovo su sigurno dobre vesti za sve kojima je potrebna ovakva pomoć, je li tako? Kako da ne, mi smo, nažalost, stara zemlja. Populacijalno gledano, mi smo stara zemlja i svaka beba je važna. Ako ne uradimo ništa po tom pitanju, demografski, bliže nam se nestanak, nažalost, to je tako, to je činjenica. Svaka mera države na povećanju natalitete je dobra, treba je podržati, stati iza nje i trebala bi da bude dugoročna. Što dugoročnija za svako dete, prvo, drugo, treće, četvrto, vantelesnu oplodnju. Deca su najveće bogatstvo, na njima svet ostaje, ako ih ne bude bilo, neće biti ni nas. Da, bitna je ta motivacija zapravo i budućih roditelja. Da. Za kraj prelazimo na sport. Jedna od glavnih vesti je da je srpski košarkaš Milan Mačvan objavio da je okončao igračku karijeru u 31. godini. Mačvan je istakao da bi voleo da ostane u košarci, a poslednjih nedelja su se navijači Partizana nadali njegovom novom povratku. Ipak, eto, do toga nije došao, ali svakako pamtit ćemo njegovu igračku karijeru kao veliku. Jeste sjajan igrač, sjajna osoba. Mnogo je dao i Partizanu i reprezentaciji. Baš smo sad komentarisali neki dan kod nas u webu. Fali će nam četvorka, što se kaže, u košarci. Tu smo sada tanki. On je uvijek preuzimao odgovornost, nije se ni libio ničega. Imao je onako fajtersko srce. Znao je da šutne trojku i da baš onako igrač za reprezentaciju. Trener je to najviše vole. Da, prava četvorka koja će teško biti zamenjena i kapiten je bio. Tako je, vidjet ćemo. Dobro, ja ne brinem da će ga neko zameniti. Mi smo nacija košarke, tako da uvijek će se naći neko. Imamo dobru selekciju, dobre trenere. Uvijek će neko iskočiti, a njemu svaka čast na svemu što je uradio za Partizan i za reprezentaciju Srbije. Da, fudbal je nekako i dalje prvi. Evo, danas utakmica Crvena zvezda, Inđija. Za koga ćeš navijati? Možda nam otkriš. Pa navijeću za Inđiju. Dobro, jasno nam je. Hvala puno što si bio naš gost. I hvala, naravno, na svim komentarima. Hvala vama što ste me pozvali.